Sad može da počne. Zdravo, Dušo. Zdravo, mama. Zdravo, maco. Zdravo. Zdravo. Znači, ne mogu ovu kišu, ne mogu. Zdravo! Pa zdravo! Jo, vidi ti, opet čitaš, ne možeš ti nešto drugo da radiš? Ne možeš ti da budeš malo kao ova deca koja nikad ne čitaju? Bila sam danas kod razredne i kaže da stalno ispravljaš na času. Pa kad stalno greši? Molim? Dobro, prestaću. I kaže da ste pričali o tome ko će šta da bude kad poraste. Da, znaš šta sam ja rekla da ću biti? Da, bibliotekarka. Pa zašto si ne hoćeš da budeš načitana? Mislim, kome je to potrebno? Slušaj, jedno je šta ti hoćeš, a drugo je šta ja kažem da će biti, a ja kažem da ti možeš mnogo više i mnogo bolje. Da, ali još želim da po ceo dan sedim u biblioteci i pričam ljudima šta da čitaju, pusti me! Nećeš! Bićeš ovako kao ja. Jedna solidna žena koja ima solidan brak i porodicu, radi jedan solidan posao i od tog solidnog posla sasvim solidno zarađuje. Nemoj pa da me svaki dan neko solidno iznervira. Neću! Šta je? Ko te danas iznervirao direktno? Nije. Ha! Koleginica što svaki dan maže nokte na poslu. Pa nije. Ha! Koleginica što ti svaki dan daje recepte za zimnicu koji tebe uopšte ne zanimaju na poslu. Nije, Dušo. Danas me nerviraš samo ti. Pa zašto mi se stalno opireš? Pa ja ne znam, Dušo, mislim, zašto ti meni ne daš da ja izaberem šta je bolje za tebe? Mislim, ja sam tako nezadovoljna. Dušo, užasno sam nezadovoljna. Ili tvoja razredna kaže da ti nećeš iz vreme odmora da se družiš sa drugom decom. Mama! Ja uopšte mi ne želim da se družim sa tim bubama. Bubama? Jao, pa opet ti je baka pričala neke bajke. Ne, ne mogu. Ne. Komšija, izvini, uopšte nije baka. Ja sam sama čitala, ako baš hoćeš da znaš. Pa dobro, komšinice, nemojte da se gađam. Pa dobro, komšija, možete malo da se provufirate, mislim, jedan prozor manje više. Slušaj, mala, evo smislila majka, ti ćeš da se družiš sa Sebastijanom. Što? Pa on je tako božanstven dečak, znači ti kažem da ja vidim njegove roditelje Dušo u operi. Da, Sebastijan. Mama, Sebastijan je jedan običan pustinski skakavac. Da li ti znaš da pustinski skakavac može da pojede hrani koliko je težak? A Sebastijan 40 hamburgera i pomfrita dnevno. Komšinice, ja nemam para svaki dan da popravljam prozor. Dobre, bre, čoveče! Evo, Dušo, nećeš da se družiš sa Sebastijanom, nećeš, dobro, onda ćeš da se družiš sa Marijetom. Ne, mama, ne. Neću da se družim sa Marijetom, zato što je Marijeta jedna pčela. Jeste, Dušo, pčela. I vredna i pametna. A ne zato što je vredna i pametna, nego zato što ona, mama, ima dlače na očima. Ona ništa ne vidi dalje oči. Novih pakovanih cipelica. Da, pa ti neće da se družiš sa Marijetom. Ne. Pa družit će se, znaš. To ti je znači završeno. Evo je, došla ti je Marijetica. A došla ti je Izabelica. Super! Mene je da malo teško, jako mi je teško. Gospođo, nemojte da kukate, to baš ne volim. Dobro, evo, za 4 igranja sa mojom čerkom imaš ove na mesec dana. Ovaj model vredi 2 igranja. Čekaj, šta sad ti ješ? Gospođo! Dobro, ajde, da vidimo prvo kako će ovo da prođe. Dobro. Gde je ona? Evo sad ću je Dušo zvati. Crvenka pa! Crvenka pice! Crvenka pa! Hoćeš sok neki, Dušo? Ne, hvala, pazim na uno šećera.
pa pretpostavljam da nećeš ni čokoladu. Gospođo, ja nisam uzela kockicu čokolade još pred prošle nove godine. Slatkica. Pa gde si ti? Napolju. Pa došla ti je Marijetica. Gde ti je ona grozna kapa? Ne vrećam ti moj, ne svađajte se. Marijetica je došla da se poigrate. Da, pitam se samo zašto? Baš sam želela. Kako da ne? Jeste slatkice i nemoj da vas vidim da se svađate. Ostavit ću vas. Češlja, Izabela, neću. Frizura je važna ako si dama, češljanju ruke i čupanja bez. Sa takvim stavom završit ćeš sama, bolje nabaci ljubaznike. Da postaneš dama, treba ti polica sa pomadama, treba ti kontakt sa ambasadama i jedan muž sa milijardama. Lepota se uči od malih nogu, za tebe je možda i prošao voz. Bolje me slušaj da pomognem mogu, bit ćeš lutka iz izloga skroz. Lutka skroz. Ajde nešto drugo da se igramo. Ajde. Šta? Naprimer, bio je sunčan dan. Izabela je krenula u šumu. Brala je cveće i mazila zeke. I onda se pojavi strašni vuk. Ma ne! Brala je cveće i mazila zeke. Strašni vuk pojavi Izabelu. Izabela krene da beži. I ona beži. I pošto se Izabela samo šešljala i ništa nije mislila, nije joj ni palo na pamet da bi vuk mogao da dođe. I da je smaže. Nezajažljiva i odvratna devojčica. Čak i da mi pogledam ove cipele, nikada se neću igrati s njom. Vam jasno? Zašto, Dušo? Šta zašto? Zašto mi čerka krete? Šta je bilo? Ma zašto ti otrava Marijetu? Morala je da ide kući, da češlja Izabelu. Dala si joj svoje cipele da bi se ona igrala sama. Dala sam, pa šta hoćeš ti? Pa dala sam, nije htjela si igra bez cipela s tobom. Morala sam da dam. Sad si ti nju otera. Tako jednu divnu devojčicu. Pa ti smatraš da ona pazi na unos šećera. Pa ja ne znam zašto ti ne možeš da budiš kao ona. To neću, ne želim te. Halo? Šta se desilo? Pusti me, ti si mala. Nisam mala. Mama, kažem šta je bilo. Dobro, baka ti je bolesna, eto. Jel umire? Šta? Jel umire? Ne umire. Nego je pokvarila stomak, pošto sam ja njoj rekla da ne može da bude vegetarijanac u tih godinama. Baka sigurno zna šta je najbolje za nju. Uostalom, ja ću isto da postanem vegetarijanac, samo kad malo odrastam. A jeli? Da, ako će sad ide nju da obiđe, kad ja moram da radim, ti shvataš, Dušo, koliko sam ja zauzeta? Kako hoće, mamice? Pa ja ću! Evo krećem, odmah krećem. Gde ćeš ti sama u šumu? Da ti znaš da šuma puno opasnosti i neizvestnosti, pa kako te pusti tamo samo, ne pada mi na pamet. Mamice, ja ti obećavam da ću se čuvati pobogu, imam već 13 godina. Mama! Ajde, jes! Ajde, patim tamo korpu, da vidimo šta imamo. Čorba brganja, bujem,
Pita sa sirom. Tu. Musaka od patliđana. Mama, to se pokvarilo. Jede baba i pokvareno. Voda s borovnicom, limun, pomoranče, lekovi. Sve je tu. Ajde, dušo. Ajde, ljubite mama. Ćao, ćao. Samo glavni put. Dobro, mamice. Kao dugo, bez zadržavanja. Zašto? Pa zato što ja kažem. Dobro, 3. Nema razgovora sa strancima. Dobro. 4. Najvažnije, sine, kad pođeš po šumu, ljubite, majka, čuvaj se, vuka, kad vidiš beži. Ako me stigne, pa neće da stiče ako budiš išla dalje putem. Dobro, mamice, ništa se ne brine. Ej, i stavit ću ovu crvenu kapu, tamo je poklon od bake. Pa vidiš da ti se svi rugaju zbog te kafe. Baš me briga, ja je volim. Evo, uzeš ovu plavu i tačku. Ne, mama, ako stavim tu plavu, sve će me zvati Plavenka pa. Pa mislim, pa šta onda? Massimo Cantarionovo, orakulo ulje za sunčaj. Koga to danas imamo ovdje? Pa to sam ja, čekaj pa. Nemoguće da ti je to pravo ime. Pa nije. Ali vi svakako ne možete da znate moje pravo ime, jer mi je mama rekla da ne razgovaram sa strancima. Vrlo pohvalno za mamu, zar nećeš da probaš jedan od ovih multipraknih, organih, etno proizvoda? Ima i točkiće. Neću, nema para. A da probaš jedan džem od šumskih jagoda, ako pozovete odmah drugu tegu, dobijete besplatno i multifunkcionalni parosušač. A indikacijama mene oprezi neželjenim reakcijama na lepo savjeti da se radim informacijama. Deo, morat ću dobro da te propitam pre nego što pustim dalje. Ma, ko si ti uopšte? A ja sam naizgled jedan običan prodavac etno-šumskih proizvoda. Ja sam u stvari... Lovac! Samo si potpuno bezbedna. Čekaj malo.
ako si ti lovac, zar ne bi trebalo da ideš okolo i loviš divlje životinje? Devoj, ja postavljam pitanje. Prvo i prvo, spusti korpu. Drugo i drugo, šta devojčica poput tebe radi sama u ovoj šumi? Šta kriješ ispod te tvoje odbojne kape? Zašto svi danas imate problem sa mojom kapom? Ne krijem ništa. Skini kapu. Evo, kosa jaka stvar, baš, radiš to. Puštaj, Ne znam, sigurno kriješ neki par rogova. Znaju da budu to... Ja nemam ni male ni velike rogove. Čemu se ovdje rodi? Korpa sa hrane. Šta znači korpa sa hrane? To je hrana za moju bolesnu baku, ako baš hoćeš da znaš. I kad smo kod toga, ja moram da žurim. Ostao je posljednji tekst. Ajde, šta treba da radim pa da idem? Molim te, stani na jednu nogu i zviždi. Stani na jednu nogu i zviždi. Nemoj da bi mi odugovlačila devojko, stani na jednu nogu i zviždi. Molim. Ja sam promašen. Ja sam potpuno promašen. Ja sam maksimalni. Uber promašen. Što je krivo, Ti nisi šumenjak. Nisam, šta? Šumenjak. Kao vilenjak iz šume. Šumenjak, razumeš? Pa to nisam. Pa naravno da nisi. Šumenjaci uvek imaju rogove. Nekada male, nekada velike, nekada onako izuvijane. A ti nemaš ni one najmane. Rogiće. A ne, oni zini. I niko od njih ne ume da stoji na jednoj nozi i da zviždi. Niko. A ti si uveren da ti šumenjaci, oni postoje? Devo, naravno da postoje. Oslovno neću se svađam, a ovdje raspravljam sa jednom balavac. Ti si balavac. Ja sam balavac. Klasičan tip balavac. Ti si balavac. Ide onda. Ja nisam lud. Ja sam ih video. Ja sam svima ispričao, razumiješ? Ja sam rekao i mojoj mami, i tati, i tetki, i teči, i novinarima, i prijateljima, i rodbini, svima. I svi su počeli da me izbegavaju. Apsolutno svi. Da, to je strašno. Ne znaš kolika je žrtva koju ja podnosim. Da zamislim. Ne možeš da zamisliš, ja stalno ne glazim na travu. Stalno vode u kipala. Šunju. Oni me čuju i svaki put pobegnu. Svaki put. I zato sam, draga crvenka, po ovde. I zato prodajem ove etno-šumske proizvode koje niko ne kupi. Dobro, smiri se. Evo, ja ću ti kupiti. Čuj da kupiš. Sve ću da ti kupiti. Češ Samo laži. treba ćeš o nekih para. Nemoj me laži. Ne, slušajte, čoveče, ja Šta? sve ovo što si mi ispričao sa šumenjake, ja ti sve verujem. Stvarno? Da, ja tebe apsolutno razumem, pa čoveče, ni meni niko ništa ne veruje. Pričaš to samo da bi me utešio. Laži tebi svi veruju. Niko mi ne veruje ništa što god da kažem, čoveče! Nisu ti šumenjaci. Kako mi da nađemo put do njih? To je nemoguće, ne postoji put do šumenjaka, to jest postoji, ali oni su meni dali jednu bobicu, jednu malu crvenu kiselu bobicu. Ja sam pojao tu bobicu i od tada se više ničega ne sećam. Imam rupe u pamću, imam promalju montu. To je baš grozno. I zato sam odlučio, devojko, da je ovo danas bio moj poslednji dan. Ne jedem ništa, večera bourbon, dušim ko kurčin, glasim ko trombon. Ne spavam noću, danju se znojim, da nađem nešto što
dosta, ceo život potraga posta, nikoga nema na svetu sam sam, drugi snage više nemam da dam. Postoji sve šta poveruješ, moraš veru svoju da pogreješ, ta čudna bića čekaju tebe, samo ih nađi, pobedi sebe, samo ih nađi, obraduj mene. Crvena, moraš da se čuvaš. Šuma je puna opasnosti i neizvesnosti za granice, jasno? Da. Posebno se čuvaj vuka. On liči na psa, a nije pas. Znam ja kako izgleda vuk. Misliš da znaš, ali kad pređeš granicu i odeš na sporedni put, stvari više nisu onakve kakve ti se čine. Arrivederci! Mnogo dosadan ovaj glavni put. Šta sad kad bi ja prešla granicu, nešto bi se desilo, šta? Pa nema ništa. Nema ništa. Ma nema tamo ničega. Samo jednom. Još samo jednom. I onda se vraćam na ovaj dosadniji glavni put. Ja? Ko ja? A vidiš koliki sam? Ja sam jedno lepo vaspitano drvo. Šta kao? Drvo koje govori, šta? Da, pa? Pa ne znam, ja sam verovala da priroda govori, a ljudski glas prošlo. Čuda se događaju samo onima koji u njih veruju. Francuska izreka. Čekaj malo. Pa ti si stvarno? Pa i nije nešto. Drvo koje govori. Drvo koje pametno govori. A dobro. Onda ti ne ulaziš u ono. Ne razgovaraj sa strancima. La. Drvo. Drvo mi je valjda da se sad ljubi. Aha. No. Dobro. Onda zdravo. Ja se vraćam na ovaj dosadni glavni put. A pre toga ću još malo da šnupnem čega sve tu ima. Dobro razmisli. Dobro. I? Izvini. Prihvatam izvinjenje. Šta kažeš kad si tako pametan? Ili pametno? Pametno. Kažem da si prava srećnica kad možeš da biraš. Ja sam evo zatočena ovdje još od kad sam bilo samo mali izdanak i cijelog života gledam isto nebo, iste zvezde. To su mi je, znaš? Da. Ti baš ko da si u zatvoru. Ne, znači ti koliko meni traje dan. Dan traje koliko traje. Ali meni mnogo duže. Znaš da dan traje mnogo duže kad si sam sa svojim mislima. Sad da ti kažem da si prava srećnica kad možeš da biraš. Da, ja moram da iskoristim tu privilegiju. I šta kažeš? Šta se sve tu još krije? Redi li nastaviti ovim zabranjenim putem? A to ja ne mogu da ti kažem. Ja ne mogu da sudim o životu nekog drugog. Ja mogu da sudim i da biram samo za sebe. Herman Hesse. A, dobro, neće kad se mešaš. A te pre neki, mali nagoveštaj. Postoje trenuci kada moramo da izaberemo između toga da živimo sopstveni život potpuno do kraja ili da životarimo neko lažno, plitko, ponižavajuće postojanje koje društvo od nas tako licemerno zahteva. Sad imaš priliku, izaberi! Oscar Wilde. Valjda. Da, ja moram da izaberem. Tako je. Ali šta? Pa sad. U trenutku donošenja odluke najbolja stvar koju možda izabereš je prava stvar. Najgora stvar je da ne izabereš ništa. Theodor Roosevelt. A to mi je jasno. Moram nešto da izaberem. Ej! A što se ti izražavaš u citatima? A što ti misliš?
misliš, šta ja radim ovdje po čitav dan, osim što prebiram po svojim mislima. Moram malo ih pomešam sa tuđim, inače bih načisto odlepilo. Mislim, skrenulo. Mislim, figurativno. To ne sad. Dobro, ali da se vratimo mi na moj problem. Znači, šta je prava stvar? A neka tvoj izbor odražava tvoje nade, a ne tvoje strahove. Nelson Mandela. Tako je. Tako je! Ma tako je! Neću da budem ostrega. Dosta su mi govorili šta treba da radim. Ja uzimam svoj život u svoje ruke. Skrećem s puta. Tačka. Crvenka pa. Tako je! Bravo! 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 Samo čuvaj se! Šuma je puna neizvesnosti i opasnosti. I Tarzan. Čekaj! Zašto mi sad? Ti to govoriš, a malo pre si rekao da treba da mrdovim. Aj, ne mešaj mene u to, to je samo tvoja odluka. Jane, zbogom, čitam. Gdje je onaj glavni put? Ja bih imao glavni put, znaš, evo. A gdje si? Dobro večer. Dobar dan. Doviđenja. Čekaj! Jao! Šta bi? Jao, sad se povredim. Ne mrzite, ja ću sam da popravim. Stvarno? Da, baka me naučila. Da se popravi? Odlično! Koji nov? Bravo! Ej, a ja moram nekako da ti se odužim za ovo. Ne. Dobra dela nisu dobra dela ako za njih očekujemo nagradu. Da. A gde si pošla sa tom lepom kapom, a? Vama se dopada moja kapa. Strašno. Pa i meni. I samo meni. Dobro, i baki. Evo i meni sad. I upravo zbog toga si stekla jednog novog prijatelja. Jo, hvala. Izvinite, ja moram da idem. Znaš kako ja gledam? Pa mi uopšte ne znamo ko smo dok neko ne stoji pored nas. Evo na primjer ti. Dok je samo nekoliko trenutaka ti si bila obična devojčica sa prelepom crvenom kapom i sa korpicom u ruci, ali to nije govorila ništa o tebi. Bila si jedna od milijona. Onda sam se pojavio ja.
Zapleo sam se. Pao sam. Ti si došla i pomogla si mi. Pokazala si da si predivno ljudsko biće. Koje tuđe potrebe stane ispred svojih. Neprocenjivo. Zaista. Koliko ste to lepo rekli. Pa istina je lepo. To ste lepo rekli. A gde živi baka? Pa tu je baka. Tu je, kad se prođe ovaj drvored, skrene se levo, pa se onda dođe do jednog starog hrasta, tu se skrene desno i na kraju tiče je bakina kuća. Pa to nam je tako reći usput početi. Ja vas prošle nisam čitala, ko ste mi prošle? Ja? Da. A ja sam neko ko nije znao ko je. Dok tebe nije sreo. Ajde. Gledajte šta sam našao. Šta ti to? Ne znam. Pa što se hvališ? Šta radite to? Igrate se nešto, a? Opet si ukro neki ljudski predmet. Pustaj! Brzo! Stani u brzu! Brzo, nemoj se luciti, ajde, brzo, budi mirna! Ja nemam pojma čemu ovo služi. I to ovo i ne radi, boš. Dođi vam! Dobro, reci mi da li si ti normalan. Si svestan da se tuvate jedno? Mene? Nikada! Niko ne zna da se šunja kao ja. Niko ne zna da proceni opasnost kao ja i niko ne zna da beži brzo kao ja. Kako si šla? Neka se hvali, pa ne znam. Stao! Još malo pa smo stigli. Jeste, wow. Nikad nisam videla ovaj deo šume. Šta je ovo, ej? To je nemiriš, pomiriši. Pa ne više.
Zato se zove Nemilić. Vidi ovo, a? Vidi ga! Lazoljec. Lazoljec! Dobro, Koparić. Nemoj mi reći da znaš šta je on. Čuti. To je šironac. Jeste, sad možemo malo da požurimo. Šta ovo radi? To ti je šumski prdanac. Jeste, vidiš. Gledaj sad. Šta je ovo? Ej, vidi ovo. Čekaj kako da vidim. To ti je zubatac, ajmo. Zubatac je riba. Pa to je šumska riba, ajmo. Ne može da bude šumska riba, riba živi u vodi, znači ne može... A ti se razumeš, čekaj, ti se razumeš u ribe, jel? Stani. O tome nešto. Molim. Dobar dan, gospodine Puč! Pa šta mi ovo danas? Puče! Puče! Ti si Vuk! Ko ja? Pa dobro, lagao bi tebi rekao da nisi. Ne, misliš, lagao si kad si rekao da nisi, zato si me lagao! Miri se, malo to ubađe me isto, dođi sad ovako. Dođi ovako, sad ti jedem. Šta ne? Ostaje! Ili šta? Znaš ti šta? Dobro, nemojte to. Baš se to dobro. Nemojte mi. Sad ću. Ne mogu to da slušam. Sumenjaci! Samo da ne pevam. Pozor! Pa dajte neko ko zna da peva. 1, Nemoj. 2, 3. Šta se ovo dogodilo? To vidim. Kako, ej, kako? Nije dovoljno specifična frekvencija koju ljudsko umanje može da čuje, ali potrebna, njima je taj zvuk nepodnošljiv. Ali sreća kratko traje, idemo u kopet. Kogo su menjaci? Dobro, doći ćemo malo kasno. Ajde, zdravo. Ej, pa vi ste šumenjaci! Jedan moj prijatelj vas je video, ali je... Zaboravio kako izgledate, mi seća se samo ovih vaših drogića. Je li devojcice? A čega se još seća taj tvoj prijatelj? Čega se seća? Seća se da ne umete da stojite na jednoj nozi i da zviždite. Ne, nešto nije smešno. Šta je smesno? Ne da umemo, nego sam ja najbolji u tome. Šta? Ti ajde!
pričam, stvarno. A zašto molću? Zato što sam gladan, pričam i treba, ne čujem ništa. Potpuno vas razumem. Stomak je jedna nezahvalna kulja. Nikad ne pamti usluge koje ste mu učinili u prošlosti. Sutradan uvek traži još. Kako mi se A ja samo da služenje tim putem. Da, prazan stomak je loš savjetnik. Albert Einstein! Ne mogu da slušam taj potpuni prigodnih mjesec, stvarno. Vi kad me razredite, pa ja sam uvek tako sam. Ako ne znaš da pričaš i ovo? Dobro, recite mi prvo čemu se radi. Pa slušaš ti šta ja pričam? Šta vas? Gladan sam! Gladan! Ako je samo glad, pa potražite nešto drugo za jelo. I šta da je? Makovi, vodic, med. Priroda proizvodi sasvim dovoljno da zadovolji naše potrebe, ali ne i našu pohlepu. Mahatma Gandhi. Gandhi, imaš ti telefon? Imam. Daj. Koga zovete? Med. Ja Meda komšija. Jes. Deca vole med. Ali možda vi dolu malo ili joj prodao malo meda? Pa možda može... Pozdravite. Kažete drbo ga povede. Čuti ne čuti. Šta kažeš? Nedoskup. Pa je to samo meni može da se dogodi. Vi samo pričate, nikad ne saslušati drugoga. Demokrit. Nemojte molim se, imam male boliće. Nemojte molim se. Ti se neki demokrit, evo. Ne, ja sam zeleni. Slušaj, Biljko. Tak. Sad ostane ovdje i čekaj kišu. A ja sam čuo da će biti sušna godina. Strpljenje je gorko, ali njegovi plodovi su slatki. Jean-Jacques Rousseau. Šta kažete, Van Damme? Ne, ništa. Kaže strpljenje je gorko, plodovi slatki. Jean-Jacques Rousseau, nisam ja. Nemojte ostati. Stati, evo donesam ti malo ovdje da se samo zaliješ. Ona mana žvaljeva je otišla kod bajka, a ja sada znam gdje živi baka, pa ako malo požurim, možda ću stići pre nje. I ako budem strpljivo čekao, kako kaže ovaj Čeleni, imat ću dupli bajka burger. Dođi neku polju. Ne mora, nije lijepo. Pa neću tebe. Aj, meni baš bilo lepo. Napokon mogu da se iskorenim. Slobodan sam! A sloboda je čudna biljčica. Kada se jednom ukoreni, raste nevjerovatnom brzinom. George Washington. Zbogom granje moj. Bilo je divno živjeti sa vama. Yeah!
jaj. Jel mogu ja da ostanem ovdje da živim sa vama? To nije moguće. Zašto? Zar nije sve dozvoljeno? Pa da, ali ti si čovek ovdje nije dobrodošao, ti ovdje ne pripadaš. Da, ali ja ne pripadam ni tamo. Dalje, ne možete ostaviti. Dobro. Ništa, zdravo, idem kod baki. Bako! Čekaj! Ti si sada videla da mi postojimo, to znači da može da kaže drugim ljudima. Ako im bude sretno, oni će nas juriti da bi nas stavljali u kavez i posmatrali. Neću nikome reći, obećavam. Da bi otišla odavde, postoji nešto što moraš da uradiš. Da pojedem bobicu. Da bi nas zaboravila. O, nemoguće vas zaboraviti. Vidjeti da je moguće. A kako vas onda lova seća? Ne znam. To se do sada nikada nije desilo. Ali čuti, bar ima neke rupe u pamćenju. Pa jeste, istina što da je rupe. To je istina. Ali mi smo bezbedni! Dobro! Daj tu bobicu. Prvo da se pozdravimo. Evo je. Kada bude spojila ovu bobicu, vi se nas neće secati, vi se neće sumeti da nas nađe. To znači da se vi se nikada nećemo vidjeti. Ako pa ne zalutam, ma nemoj opet, ide se bude izda opasno. Jo, jeste. A i pri Vuku za malo da me bolje. Šta je bilo? Vuk! Vuk, znam gde moja baka živiš, kako on sad krenuo tamo? Brzo, mora za njim! Da. Ej, a bobica! Nemamo sad vremena za popozulju. Ej! Hvala te! Nema na temu, Ej! Ne brinu, ja neću nikom... Ama idi već jednom dete! Bravo! Dete, mojčica, čoveč. Otišla je. Jesi mi dala bobicu? Naravno da jesam! Crvenkaba! Ti si? Ja sam, baba. A, ne, nisi. Pa nisi. Dobar dan. Dobar dan. Interesantno, imate istu kapu kao moja unuka. Jesi, to je samo bolje, ja sam radila pumpi, pa Nikako mi ne odgovaraju ove vremenske prilike. Jel, a što? Ne mogu da nađem jednog jedinog cvrčka na polju. A vama vas treba cvrčak. Pa kako da mi ne treba? Ja! Izvite, molim vas. Dobre. Vi svi u porodici tako, jel? A, da. Kako znate? Znate šta? Ja snimam simfoniju za orkestar insekata, znate? I kada vi uzmete insekte i cvrčke pogotovo i njihovu pesmu snimite i taj zapis puštate jako lagano, to zvuči fantastično, to zvuči boli glava. Jeste, boli glava. A vi ste? Ja sam. A, pa dobro, lepo. Ima dosta toga o cvrčcima što ljudi ne znaju. Stvari koje se tiču njih i njihovog karaktera. Slobodno reći da su drugačiji od drugih. Oni funkcionišu kao zasebna stvorenja. A vi ste? Ja sam jako zainteresovan za vašu priču, ali... Da, meni je to mnogo drago, znate, zato što vi ne znate dosta toga o meni. Ja sam nagrađena i za najbolji dokumentarni film čak na 7 svetskih festivala. Svaka čast. Jeste. A i znate li o čemu je bio film? Živo me interesuje. O cvrčcima. Ne bi nikad to dobio. Još je meni to drago da čujem, znate? Zato što, znate koliko je malo i teško naći nekoga ko to ušte može da shvati, razumete? Ko to može da poji. Jer šta svi misle? Svi misle da su cvrčci nešto malo i beznačajno. Nešto što bi trebalo samo pleskati rukama. Ili vam podstaviti nogama. Uopšte ne znam kako se sve tu bogatstva kriju. Da, a ko ste vi? Ja sam baba DJ. Jeste, malo DJ, malo pravim tako
pića, evo izvolite. Šta je to? Pa probaj. Nego da? Jer šta ljudi misle, znate? Ljudi misle da su samo oni savršeni, a ne vide dalje ispred svog nosa, razumete? Ja sam ne kupila jednu knjigu, čak i o glisama, iz roda Fasmida. Svaka čast. Sad ću da vam kažem. Da. Moram da vam kažem nešto u poverenju. Ja sam se zaljubila u njih. Ja moram da nabavim jednu glistu da mi bude kućni ljubimac. Hoćete vi da mi budete kućni ljubimac dok mi ne nađem glistu? Ja da budem glist. Ko ste vi? Ja sam novinar. Jesi, došao sam da napravim intervju sa vama o insektima. Ja iz kojim ste novina? Pogađam. Zov prirode? Ne. Biljke i vi? Ne. National International. Radio nekada više ne. Ne. Pa iz kojeg onda? Iz 24 Kitchen, baba. Nekad sanjam da trčim kroz noć i nikad ne stignem, ja ne mogu. Jure me ale, jure me zveri, a ja trčim skoro, teški nogu. Ako ne stigneš, sigurno budi, sve što je bilo sada biti neće. Ako usporiš moći, sada mi se opraštaš od svoje sreće. Trči, potrči, vremena nema, jer tako mora. Trči, potrči, jer blizu je kraj, od sebe sve daj. Ako ne stigneš, sigurno budi, sve što je bilo sada biti neće. Ako usporiš moći, sada mi se opraštaš od svoje sreće. Ponekad sanjam da trčim kroz noć i nikad ne stignem, ja ne mogu. Jure me ale, jure me zveri, a ja trčim skoro, teški nogu. Trči, potrči, vremena nema, jer tako mora. Trči, potrči, jer blizu je kraj, od sebe sve daj. Dobro je, baba, dobro je. Ne. Tako. Dao sam babi malo šejk od šumskih pečoraka, sada će da radi i da priču sve što ja kažem i priču. Digni ruke, baba. Digni ruke, baba. Dobro, ne moraš to da ponavljaš. Dobro, ne moraš to da ponavljaš. Baba ćuti. Baba čuti. Ja sam baba. Ja sam baba. Ja sam matora baba. Ja sam matora baba. Ja sam matora ružna baba. Ja sam matora ružna baba. A Vuk je lep. A Vuk je lep. Vuk je mnogo lep. Vuk je mnogo lep. Vuk je lep i zgodan. Vuk je lep i zgodan. Hvala baba. Bakice, ja sam! Stigla sam! Zdravo, bako! Joj, bako, tebi nije dobro. Vidiš da sam ti donala. Bako, tebi stvarno mnogo nije dobro. Poprilično. Mama obično preteruje, pa sam... Ovoga puta ne, dušo moja. Oj, bako, nećeš verovati šta se meni sve danas dogodilo. Kako tebi, baka, nije verovala? Bako, jedno čekam da ti ispričam, mnogo sam te
Pojedem za logajčić. Opet ti zlikočino, jedna! Čiriba, opet ja. Što se radi u mojoj bakici? Ništa, da su je malo šejko, čušli pečurka, sad radi sve što ja kažem, sad ću da je nabijem. Ste mi moju bakicu ostavio! Idi, a? Bez materija! Dođu vam! Nemoj da se kriješ, dama se kriješ, pomeni, jer sam ti si pred... Ako se budeš tresla, nećeš biti ukusna, smiri se! Vidi ovako, izgleda da ti nema spasa. Gotovo je s tobom, Vuč! Ajde tamo! Nemoj da ponavljaš, dosadni put ti kažem! Šta je ovo, malo? Pušto je dobro! Pečurke! Pečurke! Imaš još? To su dobre. Dobro je! Oj, sad ću da te navijem. Navi ga, Malena. Navi ga. Sad ću da vidiš. Ti pričaj. Kako se sve to dogodilo? Pa, ništa, ja sam samo skrenula s glavnog puta. Pa čak i za tebi rekao da ne smiješ da skreniš sa glavnog puta, mama rekla. Skrenula si sa glavnog Dobre izvinjenja, molim. Sada nam izvinjenja ne znači ništa. Zašto su to uradili? Valjda da si ti ljut. Naravno da se ljutim. Znam ovako, ali ja sam samo htjela da budem drugačija. Pa šta, po cenu da izgubiš glavu? Zašto ne slušaš svoju majku? Nisi mi rekla da treba da slušam svoje srce i ja sam da Ne, što sam ti rekla da slušaš majku? Majku, Sve po toga ulaži. Ulaži ti bači. Možda si nešto nova. Ne znam, nisam mislila. Samo sam tako želela da ne budem kao mama i da ne budem kao Marijeta i da ne budem solidna. To samo, da ne budem solidna. Više sam obraćala pažnju na to šta ne želim, nego na ono što želim. Pa ja jesam malo preterala. Ja sam mislila na sebe i na posao, mnogo malo i na cifrave. Mislila sam da je važno da budem glavna na poslu, da me vide u operi i ja sam zaboravila ono što je najvažnije. Mislim na svoju porodicu. Najvažnije je da mislim na svoje najmilije, na svoju majku, moje dete. Možda sam malo preterala. Otišla sam u šumu, počela da živim neki svoj život, napravila neki svoj svet, idealni svet, a moj svet je ovdje pored mene. Uvek više voljela da budem kao ti. Mama, i ja bih više voljela da budem kao ti. I kao ti. Budi kao ti. I ti budi kao ti. To je važno. Milone! Kako sam ga sretio? Kako sam ga sretio? Gde su šuminjaci? Lažeš me, nemoj se da lažem.